Selo Sakule se nalazi u Južnobanatskom okrugu. Ovde je beli luk uz ratarstvo i neke druge povrtarske kulture jednostavno tradicija. Ovde malte ne svaka kuća sad je luk. Ono vreme kad smo mi počinjeli, još se kopao i kukuruzi, sve se radilo ono što se kaže na oruk. Radili smo bostan, radili smo tako koješte te pasulje. A on je biljka koja dođe da se radi kad se srede njive, kad se okopa kukuruz i kad se ovo drugo uradi, onda imamo vremena celo leto za njega i da ga, kad se povodi, onda ga radimo, čistimo ga, prodajemo ga i tako. I zato smo i počeli njega da radimo i eto, nastavili smo i mislim da nećemo ni prekidati, možemo samo povećavati proizvodnju. Vađenje je ove godine uglavnom već završeno, a kalendar poslednjih godina diktiraju vremenske prilike. Naš domaćin Đura Kanački kaže nam da je dvomesečna kiša prouzrokovala mnogo trave i korova sa kojima se trebalo izboriti zarad kvalitetne proizvodnje. Nije puno ta vlaga uticala na njega. On je dosta dobro podneo to. Mislim, sve što je uloženo u zemlji od hranjivih sastojaka, to je on iskoristio maksimalno, zato je i tako. Vidite kakve su to stabljike, kakve su to glavice krupne, tako da nimo je kiša nešto naškodila. Čak mu je, mogu da kažem, dobro i došlo. Jedno što je trava, da ne kažem, preovladala, mi smo na vreme to reagovali, nismo dozvali da se trava toliko dođe do izražaja, ali uložili smo, plaćali smo radnike da kopaju, tako da je to dosta solidno. Evo vidi se na parceli kako izgleda. Da se plate radnici nije problem, ali kao i u drugim delovima Srbije, i ovde je problem da se nađu ljudi koji hoće da rade na njivi. Mi smo eto, našli neko rješenje, uložili smo dosta para u tu vadilicu da bi izbjegli traženje radnika i plaćanje koje kakvi radnika. Danas ne možete naći baš nešto da može da kaže da je kvalitetan radnik. I eto, to smo, puno smo platili, ali to je za više godina, nismo uzeli za jednu sezonu. Tako da, mislim da smo to rešili. Sad nam fali samo jedna dobra sejalica, pneumatska, ako bi mogli to da vidimo dok ima ovih podsticaja i povraćaja od države, da to iskoristimo, ali potom. Nažalost, vremenske prilike su nas onemogućile da snimimo vađenje luka, pošto je bukvalno otiman između dve kiše kada je moglo da se uđe u njive. Sada će oko dva meseca da se suši. Međutim, videli smo na njivi i ove godine kvalitetan proizvod, a naš sagovornik nam kaže da najbolje primerke ostavlja obavezno kao seme za narednu proizvodnju. Naravno, najveće količine odu trgovcima na veliko i završe na domaćim pijacama. Njima je bitno da imaju dobar luk i veću količinu. Da u jednom dvorištu oni natovare par tona luka i da odu i plate, što mi kažemo, na lotru. I to nam i odgovara na neki način. Nije to cena prava koja bi trebala se možda dobije, ali bude i dobre cene. Prošle godine je cena luka bila tu negde oko evra, a prodavali smo i po 3 evra. Znamo i za te godine. Mislim da je neka realna cena da on bude, kad je onako dobro osušen, 2 evra. To je neka cena od koje da se pokriju troškovi i da može da kažemo da smo zaradili. Za semensku robu gazda Đura bi bio zadovoljan da dobije 3 evra, a nada se da se prošla godina neće ponoviti sa merkantilnim i cenom od 1 evra. Ipak je reč o domaćem, a ne uvoznom belom luku i još robi visokog kvaliteta. Ja računam da ovde po hektaru treba da bude negde oko 6 tona. Tako da opet sve zavisi da li se čeka da se tu ono suši potpuno pa se proda ili se proda onako malo i teži i sirovi. Mi uglavnom prodamo kad je on dobro suh. Lakše se i proda i onda može da se malo i meditira, da se čeka cena. On je specifičan proizvod, isto ga kasnije prodaš, sve bolju cenu ima. Tako da ostavimo ga uglavnom na kraju pred sadnju, onda ga dobro i prodamo i tako.
Proizvodnju polako preuzimaju mlađi. Naš domaćin je tu da pomogne koliko može, a pre svega višedecenijskim iskustvom. Dok tako bude u Sakulama, ali i nekim drugim selima u Srbiji, na pijacama ćemo moći da kupimo domaći beli luk. Stručnjaci kažu da je on po svojim svojstvima daleko bolji, zdraviji i lekovitiji od uvoznog, mada uvozni izgleda lepše i tako mami neinformisane kupce. Što bi naši stari rekli, spolja gladac, a iznutra jadac.